baš tako da se smeje za sebe i da pronađe sebi sreću, a ne u drveću. People are people, so what should it be? Get along, walk with me. People are people, so what should it be? Get along, walk with me. Vum, vum, vum. Čovjek treba bude ono što jeste, a ne ono što treba drugima da pokazuje, što treba kao da bude ono kao kako njima drugima odgovara. Znači treba da budeš u stvari ono, da budeš, ne budeš originalan, nego da se stopiš sa masom, pa kako njima odgovara tako. E pa ne može. Ja ću da kontriram, stalno. Ja sam ti kontraš. Oni kad su depresivni, ja neću. Ja neću tuđu sreću. I šta će mini avioni koji se kreću ako ja nemam para za avion? To znači da avion mi ne treba. To jest, avion nije za mene. Nije za mene. Aj, ale. Nije za mene. Šta ti misliš, drugarice, o ovoj situaciji u zemlji to? Ja ne razmišljam o tome. Ne. Šta ti voliš da... Da, politika. A voliš muziku? Volim. Koju muziku voliš? Pa, ne znam, slušam sve. Evo, na primjer, koji pevaš ti je ono na srcu? Mimioro. Mimioro. Može jedan pozdrav za Andriju Mandžukića. Andriju? Mandžukića. Pozdrav za Andriju Mandžukića, brale. Gde ga nađe taj prezim Mandžukić, brale? Gde ga nađe, brale? Pite ga odakle mu prezime Mandžukić, brale. Da ga nije u basenu našao prezime, brale. Potopljenom sa prljavom vodom. Ja si odim. Vidimo se, brale. Či kako je ona slatka, a takav je ovaj dan kratak i kupi patak. Jeste slatka, svi se ložem na njušku. Svi se na nju ložem što li. I kako ona fina? Fina je, brale. Fina, brale. Fina baci rima, brale. Popravi klima, mjesto leta traži zima, a ja bi mjesto zime tražio leto i proleće, eto. Čak i jesen je, kad je kišovita, bolja nego sneg, to jest hladno, jer onda nekako se drugo čudnije osjećaš. Čudan je ovaj život u materom svetu. Mora da kupiš šećer da bi ga imao. Ači, sađemo na YouTube. Hoće. Ači, njega si da. Kaži nešto, bilo šta. Šta kažem? Daj, opeve neku pesmu koja ti se srce draga. Ja, nećemo ga. Daži po pesku. Bolujem ja, boluješ ti, bolujemo od ljubavi, jer nikoga ne ljubim ja, osim tebe. Dušo moja. Viš kako je malo treba da bude čovjek sretan. Ne treba mu ni hotel, ni metro, ni restoran. Samo malo duhovne energije i kosmičke simetrije. Pevam danju, pevam noću, pevam se li što god hoću i što hoću, to i mogu, samo jedno još ne mogu da zapjevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metnem među zvijezdice, da si zvijezda sele moja, da si među zvijezdicama, među svojim sele moja, među svojim sestricama. Kako pevamo? Super. A to sam pravi duet. A nisam išao ni u školu za pevača, ništa. Ja rekao. Samo uk, bre! Samo uk! Da mi ne ostane kuk. To je taj freestyle. Freestyle-a, kaže, kad imaš freestyle-a u glavi, to ti je banja Koviljača. Ili kopaonik, glavi. Ja imam kopaonik u glavi kada rime se pravi. Za lepo vjesto. Evo, malo osmeha na licu, volim svaku curicu i kupujem napolitanke sa rumom. A ne idem u rumu. A popravim, moram da popravim gumu. Život je lep, zavisi kako kad. Ako si duhovno slep, život nije lep. Ako si duhovno vidiš, onda ti je lepše.
Malo sreće, malo sreće, život se ipak okreće. Pozdrav. Pozdrav.